balerina i danas sam srela nekog sa super snagom. Vulkan je počeo da tutnji. O ne! Spremao se na erupciju. O ne! Iznenada, vazduh je ispunila herojska muzika. Super Sally leti do vulkana. Uš! Onda koristi svoju super snagu i ubacuje kamenje u njega. Plo! Super Sally je heroj dana! Ura! Još jednom! Još jednom, ali već sam pročitala 5 puta. 6. put, molim te! U redu. Sally je mislila da je savršeno normalan mali mišić, ali onda... Zdravo, mama! Zdravo, Poli! Stigla je njena sestra. Vidite šta smo danas naučile. Ura! Ura! Zove se Siso. Zar nije zabavno? Da! Divno je. Sada nas izvinite, Poli i ja čitamo knjigu zajedno. 6. put. O, to mora da je neka zaista dobra knjiga. Evo. To je najbolja knjiga do sad. Super Sally. Ja je volim, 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 volim. O čemu je, Poli? Super Sally ima super snagu. Može da leti. Uš! I Sally je super jaka. Grrr. Njena omiljena boja je ružičasta, a njena omiljena hrana je sir. Baš kao i meni. Ja sam kao Super Sally. O, možda i ja imam super snagu. Možda sam... Ja sam Super Poli. Super Poli kreće u spasavanje. Ura! Super Poli! Super urađen posao, Super Poli. Zbog toga večeras možeš dugo da ostaneš budna i igraš se sa lutkama. Ura! Zemlja zove Poli. O ne! Zemlja zove Poli. Misliš Super Poli? Mislim da je sanjarila, baš kao što i ti radiš, Anđelina. To nam je porodično. Kako je Super Sally postala super? Oh, ne sjećam se. Super Sally je prvi put dobila svoju snagu kada je začula fanfare. Onda sve što mi treba su fanfare. A šta su fanfare? Fanfare su kratak, uzbudljiv komad muzike. Sviraju se kada se nešto značajno dešava. Kao kada je Super Sally postala super. Fanfare se često sviraju na trubi. Videla si trube u tatinoj muzičkoj prodavnici. Mogu li da idem tamo? Možda ću ako tata bude svirao fafer i fufer. Fanfare? Oh, pa to! Možda ću ako tata zasvira fanfare dobiti super snagu. Huš! Pa... Lepo ti najljepše, molim. Ja sam super heroj. Mogu da spasim mnogo ljudi. Pa u redu. Uhej! Woo! Ovo je truba, Poli. Ona svira tako što ustima u nju uduvavaš vazduh. Onda pritiskaš ovu dugmad, to su ventili, kako bi napravila muziku. Vidi. To je stvarno divno. Ovako izgledaju fanfare na trubi. Wow! Baš je dobro! Sjajno! Super! Možeš li to da odsviraš u parku, tata? Auf, ne sada, dušo. Moram da radim. Ali mogu da snimim fanfare na ovom muzičkom snimaču. Ti to možeš da odneseš u park. Da, uradi to, molim te.
Slušaj. Wow, hvala! Oh, Poli, zbog čega su ti uopšte potrebne fanfare u parku? Moram da budem napolju dok letim. Ili ću udariti glavom o plafon. O, to ima smisla. Čekaj, da li si rekla dok letiš? Dobit ću super snagu. O, pa to je vrlo uzbudljivo. Da, zdravo! Zdravo! Obavesti me kako napreduješ. Ostanite pozadi. Treba mi prostor za letenje. Wow, ovo je dobro. Sada pusti fanfare, molim te, Anđelina. Zdravo svima! Pusti malo glasnije. Ne funkcioniše. Znam, možda treba da pokušaš s nekom lakšom super snagom. Da, kao što je super moć. Idem da pokupim našu kuću. Ne verujem da bi se to mami dopalo. Napravila bi nered. Zašto umesto toga ne podigneš ovu klupu? To je lako za Super Pali. Ne može da je podignem, isuviše je teška. Onda ćemo mi da je podignemo umesto nje, ali nemoj da ona vidi. Hajde. Mislim da je ova klupa neka super klupa. Pokušaj ponovo, Poli. Ti to možeš. 1, 2, 3, diži. Imam super moć. Ovo je lako. Ne, nije. Bubamara! Zašto je klupa još uvek gore? Ups! Ali vi ste je držali. Izvini, Poli. Znamo da zaista želiš super snagu. Samo smo hteli da te usrećimo. Sada sam stvarno ljuta. Zato što smo ti pomogli? Ne, zato što ni u čemu nisam super. Ti si super u sviranju na bubnjevima. I u spelovanju, i u pričanju priča, i u tome kako se brinemo o ljubimcima, i... Marko! Ups. I Viki, ti si super u umetnosti. Anđelina, ti super igraš. Ali ja nisam super ni u čemu. Ne plači, Poli. Sigurna sam da si i ti u nečemu super. Da, svako je super u nečemu. Moramo da pronađemo u čemu si ti. Pa hajde da otkrijemo u čemu si super. U redu. U redu, Poli, postoji mnogo stvari u kojima treba da se oprobaš. Sigurna sam da ćeš u jednoj biti super. Pažljivo, Poli. 19, 20. Spremni ili ne stižemo? Tan, trata, tan, ta, tararata, ta, tan, ta, taratata, tan, tan, ta, tararata, tan, tan. Oh, kako ste me tako brzo pronašli? Zato što si pevala. I virile su ti noge. Upsi, nisam čak ni super u žmuljkama. Poli, ti si pevala fanfare, zar ne? Oh da, mnogo mi se sviđaju. Tan, tararata, tan, tan.
savršeno ih pevaš. Poli, otkrili smo u čemu si super. U pevanju. Da! Imam ideju. Hajde da napišemo reči za fanfare. Onda će Poli moći da peva. Čarobna ideja, Marko. Jehej! Predstavljam vam Super Poli, super pevačicu. Jej! Bez brige kad ne ide da loptu udariš. Bez brige kad zaigraš pa potkad poljubiš. Ne daj da tuga pobedi kad nisi kao svi. Uskoro ćeš shvatiti što stvarno leži ti. Svakom nešto dobro ide, glavu gore da te vide, jer danas ti zablistaćeš. Možeš mirno sada ideš, sve pohvale ti dobit ćeš. Samo veruj da uspećeš. Da uspećeš. Da uspećeš. Ura! Bravo! Veoma sam ponosna na moju super sestru. Hvala vam, hvala!